Poštovanje, dragi gledalci, današnja tema kako žena da zavede muškarca ili da osvoji muškarca. Mada je bolji termin kako žena da zavede muškarca, jer muškarci su uglavnom osvajači, oni osvajaju žene, a žene zavode muškarce. Ako žena dobro izgleda i ako neće neku dublju vezu, nego samo površno, verovatno će se svaki iole normalan muškarac upecati na nju. Ako žena dobro izgleda, to znači da pokazuje zdravlje. Dobar izgled znači zdravlje. Tako i u životinjskom svetu. Znači, životinja koja ima, recimo mačka, koja ima loše krzno, ona odaje utisak bolesti. Mačka koja ima glatko, sjajno, lepo krzno, ona odaje utisak zdravlja. Tako i kod ljudi. Možda je malo čudno poređenje, ali kad malo bolje razmislite, tako je. Znači, fizički izgled je veoma bitan i muškarci, to vam mogu reći iz prve ruke, muškarci padaju na fizički izgled. Znači, fizički izgled jeste bitan. Kod većine muškaraca, barem kod muškaraca koje ja znam. Ali, ima jedno ali. Jeste fizički izgled bitan, a većina muškaraca, znači većina muškaraca će da bude sa lepom devojkom. Bez mnogo razmišljanja. Ali, to da bude, to znači da ima seks sa tom devojkom. Ili da se prikaže malo, da izađe i to. Međutim, jedno veliko ali. Za dublju vezu, za ozbiljniju vezu, koja može da preraste u brak, tu se već gledaju neki druge osobine, drugi parametri. Znači, nekad će se muškarac, i to dosta puta je bilo slučajeva, da se muškarac odlučio za ženu koja ne izgleda tako atraktivno, koja je na toj lestvici možda ocenu i po slabija, po fizičkom izgledu nekih atraktivnih lepotica, ali koja ima unutrašnje osobine koje je čine podobnom da bude sa tim muškarcem na neki duži rok. Zašto je to tako? Zato što fizički izgled, odnosno zdravlje, asocira odmah na neko zbližavanje, fizičko zbližavanje, odnosno na seks. Na duže staze, tu se izliže vremenom. Znači, izliže se, baš taj termin. Zasite se jedno drugog, vrlo brzo. Ako ta žena nema unutrašnje kvalitete kojima će privući muškarca, to će da traje jedan kratak period. Kad prođe strast, odnosno seksualna želja, neće više biti ni veze. Šta muškarci u stvari traže od žena? Znači, za površnu vezu, za povremeno viđanje, to je fizički izgled. I koliko toliko da može da se porazgovara sa tom ženom ili devojkom. Za dublju vezu traže se već unutrašnje osobine i ponašanje. Čak možda bude i kontraproduktivno za ženu da suviše lepo izgleda, jer to na duže staze može muškarca da optereti. Zato što će onda razmišlja da će uvek biti u opasnosti, da će svi hteti da mu preotmu ženu. I on će morati da tu troši vanrednu energiju da bi to sprečio. Tako da, na duže staze to baš možda i nije najbolja varijanta. Nemojte me pogrešno shvatiti, ne sad da žena ne bude lepa, nego da bude ona žena lepotica zavodnica, koju svi muškarci hoće i koja flertuje sa svima. Znači, to se baš i ne isplati mnogim muškarcima, mnogo energije bi na to izgubili. Oni hoće za dužu vezu i eventualni brak i za potomstvo. Znači, naravno, fizički izgled je bitan da bi potomstvo bilo zdravo i lepo.
to je zdravlje. To je neupitno sa biološkog aspekta. Međutim, takođe je bitno za muškarca da ima partnerku koja je pouzdana, koja ga neće varati, koja će eventualno decu koju budu imali odgajati kako treba, koja će se posvetiti tom nekom porodičnom životu. Ne mora da znači da će ona da zapostavi svoju karijeru, ali da je muškarac doživi kao ženu, a ne da se s njom stalno takmiči u karijeri i kao da mu je ona neki takmac. Znači, ipak da je oseti kao majku svoje dece, kao ženu, ne mora da bude domaćica u onom klasičnom smislu. Mada ima i različitih muškaraca. Znači, ovo je možda malo tradicionalnije shvatanje. Ima i savremenih muškaraca gde žena vodi glavnu reč u kući, koja zarađuje više od njega, on se bavi, ako nije zaposlen, kući kuva, pere, zašto da ne, mislim, i postoje savremeni muškarci koji ne prezaju od toga. Ali da podcrtamo, uglavnom muškarci traže ženu koja je zdrava psihofizički. To je jako bitno. Znači, psihofizički da je zdrava, da solidno izgleda, da je korektna prema njemu, da ga podržava, ali da mu se nije obesila o rame kao teret, nego da mu pomaže u životu i u porodici. Da je produhovljena, da ga razume, da može s njom da porazgovara i kao prijatelj i kad je on u nekoj krizi, da može da mu pomogne. Ali opet ne da ga ponizi time što će da mu pomogne u krizi pa da se on osjeća ugrožen, nego na neki diskretan način da mu pomogne. Znači da su komplementarni, da se uklapaju. Šta znači biti komplementaran? To znači da dvoje misle, kad su par, da će da bolje uspeju u životu nego kad žive pojedinačno, kad su sami. Znači da kao par više urade, znači tu sad nije 1 plus 1 je 2, nego 1 plus 1 je 3 ili 4 ili više. Da ta njihova sinergija njihovih energija daje mnogo više nego kad žive samostalno. Eto, otprilike takvu ženu muškarac očekuje. I ako žena hoće da zavede muškarca, na duži rok, jer nije poenta da ga zavede, da ga odvede u spavaću sobu. To može svaka žena koja je iole pristojno izgleda. Ali ako hoće da ga zadrži, da ima vezu, i to kvalitetnog muškarca, onda treba da se prikaže u najboljem svetlu i da se ne otvara odmah. Znači da ne kaže, evo, ovo je to i to, sve što ima da kaže i da bude ko otvorena knjiga. Da ostavi neku dozu tajanstvenosti. Muškarci vole da razmišljaju u tom smislu da žena nije se izjasnila do kraja, nije pokazala sve što ima, sve svoje kvalitete. Vole i obrnuto, naravno, i obrnuto. To je opšta preporuka. Nemojte se otvarati skroz. Nek bude tu, nek postoji još neka nepročitana stranica vaše životne knjige, tako da se izrazim. Da vaš partner misli da još vi imate tu šta da kažete. Veoma je bitno da muškarac misli da ste vi u najmanju ruku kvalitetni ko on ili možda kvalitetniji i onda ćete ga sigurno osvojiti. Jer svaki čovek želi da se upozna sa nekim, da ima partnera koji je kvalitetniji od njega samog, da bi njihovo potencijalno dete bilo kvalitetnije, recimo, od muškarca. Ako muškarac misli da je žena kvalitetnija, on misli onda da će njegovo dete biti kvalitetnije od njega samog. A pošto je njegovo dete produžetak njega samog, onda će on faktički sam sebe da usavrši, simbolično rečeno. Eto, otprilike,
To su bile neke smernice kako bi žena trebalo se ponaša da bi zavela muškarca za kojeg misli da je kvalitetan i sa kojim bi htjela neku ozbiljniju vezu. Toliko za sad, lajkujte, delite, a mi se vidimo neki sljedeći put. Prijatno!